Ovo se vidi? Vidi se. Vidi se. I sad se vidi. Pa dobro, smeta ako se vidi. Ne. Na prošlom ti si vidio mobilno na stolu. Stvarno? Pa što nisi rekao? Pa vidio sam na pola. Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu Nećeš da se igraš. Moje ime Laci. Ja sam razumio, Nećeš da se igraš. Bez nas. Nećeš da se Ja igraš. sam razumio, nećeš da se igraš. Znate, bagujem danas, ono, odsecam ove... Ja sam čuo tako i zato sam onako... Nećeš da se igraš. Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu Nećeš da se igraš. Moje ime je Laci. A ja sam Hrvoje. Hrvoje, ja danas predstavljam jednu interesantnu igru Colt Express koja je 2015. bila proglašena za Spiel des Jahres, je li tako? Tako je. Odnosno Critic Prize, ali pre početka, odnosno predstavljanja igre. Tako je. Želimo da se zahvalimo prijatelju kanala, Conflux Gaming klubu, prodavnici društvenih igara koja se nalazi u Beogradu na adresi Savska 33 ili ih možete pronaći na internet stranici www.conflux.rs. Mislim da imaju jako širok izbor društvenih igara i aksesuara za društvene igre, D&D knjige, roleplay knjige i Warhammer, recimo, brdo, da. Baš svega ima. Mislim da će svako ko poseti da li web stranicu ili lično kod njih naći nešto za sebe za igranje. Tako da Conflux Gaming klub, obavezno ih posetite. Colt Express. Colt Express, ovo smo inače dobili od naših drugara koji su rekli ovo morate da snimite, mi uživamo da igramo u ovome. Oni imaju jedno fan društvo koje voli da igra od Secret Hitlera do raznih ovih stvari, tako da zahvaljujem se ovom mom drugaru Lukiću. Colt Express mi je preporučio zato što je kratka, zabavna, jako. Brzo se može ponovo igrati i možeš igrati 4-5 partija za jedno veče i uvek je drugačija. Mislim, onako, ne možeš da kontrolišeš igru. Da, to je meri. Totalno je ludilo. Ono što je meni, ja se prvi put inače susreo s tom mehanikom, ti sad kaže ako jesi pre, da praktično imaš onako mehaniku blind planiranja. Jeste. Da ubacujete akcije, znači nije real time u smislu da sad ću ja da se pomerim pa ću nešto uradim pa odigram kartu, nego ubacujemo kao na jedan špil svaku svoju akciju. Da, i onda tek posle na kraju se odigravaju sve te akcije. I posle kao onaj film, kao da ga vratite na početak i ubrzate ga kao, šta sad deša? Ovaj se popeo, ovaj puca, ovaj krade, čekaj, ali nema nikog. Da. Tako da, zaista jedna interesantna mehanika. Ajde da predstavimo komponente. Šta imamo? Inače, jako interesantno zbog ovih, pokazat ću ovako da se vidi i na gornjoj kameri. Ovo su kartonske komponente koje se ovako... Već sam pokvario. Evo ga. Fantastično. Jako lepo urađen, jako lepo su ilustrovane pre svega. Pored toga ima par set karata, svaki igrač dolazi sa svojim špilom karata koje su u svojoj boji. Ima ovaj jedan, da kažemo, zajednički špil koji su samo zapravo meci koji možete da dobijete da vam kvare špil. Tako je. I ima ovaj jedan set karata koji su zapravo runde koje mi odigravamo tokom ovih poteza i svako ima svoju tablu koja iskreno nema neki efekat, ali tu je čisto da bi vam pomoglo da vi znate, svaki igrač je drugačiji, tako da kažem, pored ovih karata koje su vam akcije, svaki igrač ima još jednu specijalnu brzo svog karaktera. I to je to i ovih mali, da kažemo, dodaci koji su simpatični dodaci. Može bez toga, može i s time, ali... Najnebitniji dodaci koje smo se bilo koje igri, da. Ako ne služi ničemu. Ničemu, nego čisto Inače, za neku deluxe verziju vidio sam da postoji neki playmat gde u stvari staviš, onda se vidi kao taj... 3D onako sve. Jeste, Wild West. Inače, čitav setup, to smo možda zaboravili da kažemo da se odvija na divljem zapadu. Mi smo pljačkaši, svako je drugačiji, ali svi sa istim ciljem da opljačkamo jedan voz. Inače, nama fali lokomotiva, to ćete nam oprostiti, pošto tako smo dobili igru na zajam. Tako da ona nije... Nije pojeneči Čeker, ne? Molim? Nije pojeneči pas, ne? Ne znam, pitaću drugara Lukića da li... Gde je nestala lokomotiva?
Tako da praktično simbolično u 3D-u, nije čak ni simbolično, nego je zapravo veoma konkretno prikazana jedna kompozicija voza i... Ako se pitate zašto baš ove 3D komponente, to jest voz, ne ove sa strane koje se nalaze, zbog same mehanike igre, jer imate neke opcije, to jest na karticama će vam pisati da se popnete na krov voza i da... Ja ću odmah i pokazati. Da, ali to ćemo ući kad budemo malo objašnjavali mehanike, tako da iz tog razloga mora biti u ovoj 3D varijanti. Da, praktično krećemo se, što bi matematičkim izrazima rekli, i po x i po y osi, i gore i dole, i levo i desno, ali stalno smo u okviru te kompozicije. Ono što je čitav setup i poenta igre je da smo mi pljačkaši, kao što sam i rekao, cilj je da opljačkamo ovaj voz u kojem jeste šerif, pored svih putnika, i putnici imaju razne dragocenosti koje su prikazane ovako ovim malim tokenima. Ja ću da pokažem. Ovi, šta su ovo neki? Dragulji. Dragulji, oni imaju uvek neku datu vrednost, dok se ove, da kažu, loot bagovi, oni imaju različite od 250 pa možda ide skroz do 1000, ja mislim. Tako da naš cilj je da pokupimo što više vrednosti i na kraju pljačkaš koji ima najviše para, najveći plen, on je pobednik igre. Tako je. A ako mislite da je lako, nije? Nije da ima jako puno preokreta, na izgled deluje da imate pobedu i onda neko u pravo vreme odigra, ne čak ni da odigra, nego je isplanirao da spadne u pravo vreme, prava karta i možda vam pokupi ovaj plen i to je to. Sad kad smo već kod toga, kako mi zapravo igramo i šta su naši potezi? Kao što je Hrvoje rekao, pored onoga što svaki od naših ovih likova ima jednu specijalnu sposobnost, karte su nam svima identične. Tako je. Imamo 10 karata, one se mogu, ajde kažemo da se svedu na pomeranje gore ili dole, odnosno levo ili desno. Postoje ove kartice za pljačkanje i postoje dve interesantne, a to je borba, u smislu pucanja, i ovo što je još interesantnije, meni je ovo recimo najinteresantniji karta od svih, a to je punch, odnosno da nekog dobro odvalite pesnicom i da ga praktično premestite iz jedne kabine u drugu. Toliko ga udarite jako. Da, čisto da vam bude jasno po čemu se razlikuju, to što ako pucate iz pištolja, jednostavno ćete davati vašem protivniku koga ste ciljali, da kažemo jedan vaš metak koji će mu ući u njegov špil. Vidite, ova druga strana špila je identična kod svakog igrača i sa tom kartom on neće moći ništa da radi, dok sa udarcem zapravo vi forsirate jednog igrača da on izbaci nešto što je zaplenio do tada. Tako je, praktično, pored toga što ga pomerate za jedno mesto levo ili desno, u istom nivou, on praktično nešto od svog plena koji drži, jel tako, na ovom svom player boardu mu ispada i ostaje tamo, a da li vi ili neko drugi ili možda čak i on može da dođe po njega da ga ponovo pokupi. A zašto recimo baš mi ne možemo da pokupimo ili da kažemo da se vratimo na taj sam princip igre, pošto se igra u rundama, trenutno igramo da kažemo prva runda je da igramo 4 karte, to zapravo označava. Tako je. I odigravamo karte, sad mi igramo u 2 igrača, ima naravno u mnogo više igrača, zapravo odigramo karta po karte jedna na drugu i te akcije se tim redosledom odigravaju. Tako je. Znači kako budemo spuštali, inače ovo su neke, da kažemo, round kartice, odnosno kartice rundi, u zavisnosti od broja igrača ćemo ih staviti, ali ono što je interesantno kod njih da one kažu koliko ćemo karata spustiti. Znači u ovom slučaju spuštamo 4 karte, svako spusti jednu, to je prvi krug, pa onda sledeću i tako 4 puta. A ovaj tunel označava da kartice koje inače spuštamo face up, odnosno licem na gore, kada uđemo u tunel, onda niko ne vidi šta ova druga strana radi i spuštamo kartice, odnosno izvini sad, ajde ti spusti jednu. Tako, sad sledeća, ja spuštam ovako, on isto. Tako da to je već jedna od onih mehanika gde vi niste sigurni, jer inače možete pratiti ko šta radi, gde je i šta pokušava, ali ovde već nastaje magla. I to je jako nezgodno da ispredite, sad mi možemo da odigramo tipa, evo nek bude ovako kažemo, to si ti ideš prvi pa onda... Dobro. Još imaš jednu. Još jednu, sad bukvalno bez veze bacam. Da. Sad kad smo spustili svako od nas po 4 karte, sad kreće ono najzanimljivije, a to je da kreće od prve karte koja je spuštena dole i krećete tim redosledom, kako kaže, evo ako kaže Laci prvi puca, on bi prvi pucao na mene,
što znači da ja primam 1 metar. Da, s tim da ne mogu da pucam u tebe, zato što smo u istom vagonu. To bi moglo biti... Sad nećemo inače ulaziti u sva pravila, ima ih dosta, koga možete da udarite, na koga možete da pucate, na koga ne možete da pucate ako ima specijalnu sposobnost, ali poenta priče je da se izvršava pucanje. Onda bi recimo sad crveni igrač u ovom slučaju, ja bi se popeo gore. Pa bi Andalaci, pošto nema nikoga ovde, promašio svoj udarac. Pa bi ja isto promašio svoj udarac. Pa ne znam, ni Alaci bi onda opljačko, verovatno bi uzmao... Tako je, uzimam Dragulj. Ja bi se opet pomerio recimo na sledeći vagon. Pa bi, ne znam, ni Alaci bi se popeo gore. Tako je. Ja bi opet nešto lutao, što nema šta da... Ti bi lutao, ali si baš se popeo. I ovo je ta mehanika gdje možete donekle da pratite, ali možete da ispravite možda 2-3 karte posle vas, ali vi ne znate ako igrate više igrača, ne znate šta će drugi, pogotovo ako imate ovaj simbol sa tunelom, što ne znate šta će drugi igrač da odigra. Recimo, ovaj beli karakter može da prvu kartu koju odigra da bude kao da je u tunelu i zapravo ako u ovoj situaciji odmah prvo 2 kruga odigraš tako da ne vidiš, drugi igrači ne vide i ne mogu već da isplaniraju svoj potez. Tako da dosta su zanimljive mehanike. Recimo ovaj poznati, to jest ovaj da kažemo common deck, to je ono što vam šerif daje ako se nađete s njim. Tako je. Tako da i to, a ove karte koje dobijate sve ove s oznakom X-a, ako vam se nađe u ruci, vi ne možete ništa da radite s njima. Znači ne možete da odigrate potez, zapravo su bezvredne i smanjuje vam način odigravanja karata. Da, zato što inače po pravilima možete da imate 6 karata u vašoj ruci od svih ovih 10. Inače to treba da se zna da pored odigravanja vi imate alternativu da ne odigrate nešto, nego ako imate baš lošu ruku da vučete 3 kartice i da tako da malo proširite svoju opciju. Ali ste propustili jedan krug. I praktično, kako budete dobijali sve te metke u vaš špil, to će vam sve biti teže i teže, jer oni vam ostaju u špilu i stalno ćete ih, nećete moći da ih se tako lako utarasite. Ali još jedna interesantna mehanika je vezana za ovu pucnjavu, a to je da igrač koji na kraju potroši najviše metaka, odnosno uspe da ubaci u tuđe špilove ovih svih 6, dobija Gunslinger titulu i samim time $1000 dodatno. Najbolji revolveraš na Divljem zapadu. Tako je. I tu ti dodaje 1000 koje može biti ključno za pobedu. I ne mora da znači da potrošiš svih 6, bitno je samo da potrošiš najviše od svih igrača. Tako je. Tako da to isto je jedna interesantna mehanika gde možeš tako planirati da kada pucaš, praktično tebi je svejedno na koga pucaš. Da. Ali ti je bitno da pogodiš nekog, recimo u ovom slučaju bismo se mi sad fino izmenjali, ti meni, ja tebi u tvoj špil i obrnuto, ali ako odigraš pucanje i promašiš, nema nikog, onda ti praktično propala ta akcija. Tako je. I te karte koje se odigraju ovde idu u discard pile, vučeš novih 6, tako da u nekom momentu će se desiti da vučete jako puno ovih karata, ako ste jako puno metkova primili. I jako je zanimljivo, kažem, ima tu mehaniku gde vi zapravo, da kažemo, odigravate vaše poteze koji se na kraju retroaktivno odigravaju svi odjednom i dovoljno je jedan igrač koji je kao first player koji vodi sve to i da ono kao odigrava akcije, pomera vaše figurice, ali ne možete isplanirati. Jeste, a ono što je još interesantno, samo ću pokazati ove tipova ovih round kartica. Recimo ova je interesantna da posle tunela će svako spustiti 2 karte, tako da praktično možete još dodatno da strateški odlučujete. Ima ovako gde su 2 u tunelu, tako da to još veća neizvesnost provodi i tako dalje, nećemo ulaziti u detalje. U suštini jedna fun igra. Apsolutno, fun igra, ja bi ono stavio po tip party igara. Jako je laka za naučiti, nema jezički nezavisna, tako da mogu svi da igraju, bez obzira da li znaju engleski ili ne. Postavka je brza, svako dobije svoj špil karata, postavi se voz koji je već unapred, da kažemo, kad jednom sastavite, to je to. Tako je. Super, fantastična igra, naše preporuke, to jest moja lična preporuka, verovatno i tvoja. Inače, kad sam je doneo, svi su bili malo onako skeptični, šta je sad, recimo ima naših tu članova koji nisu baš za taj Wild West i western tematiku, iz režije pozdrav. Ali poenta priča da igra inače ima i neke dodatke, samo ću ovako pokazati, ima 2 ili 3 čak ekspanzije. Ova konkretno donosi pored, ovako ću pokazati da se vidi, pored lokomotive ima i ova jedna kočija i konje, gde možete preskakati na konje i na kočiji i tako dodatno još, Maro,
povećati stepen ludnice. To je otprilike to. Colt Express. Tako je. Ako želite da vidite još našeg sadržaja, like, share, subscribe i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!